Anđelka Lakić jedina je žena polaznik obuke za zavarivače. Kako kaže, ovo joj je četvrti kurs pored redovno završene srednje i više škole. Ona je primer hrabre i odlučne žene koja se uhvatila u koštac sa nezavidnom situacijom ostanka bez posla, a ujedno je i žena koja ruži tabue jer se odlično snalazi u poslu koji je rezervisan za muškarce. Smatra da samo radom na sebi i svom obrazovanju čovek može imati ispunjen život. Na ovoj obuci ništa joj ne pada teško, osim, kako je sama rekla, preslačenje. Pa moja želja je kad ovo završim, da iskreno budem da nađem neki posao, da me prime negde, da mogu da radim i da zaradim. Da mogu da funkcionišem, da budem samostalna, jer ja sam navikla da budem samostalna. Eto, volela bi to da budem ako ima šanse. Upisala bi kasnije, ako mogu, nemački, ako uspem, kurs da završim, pa eto, pa vidjet ću šta će biti. Obuka za zavarivače jeste teška, složena i izuzetno skupa, iako je za polaznike besplatna. Zavarivači su traženo zanimanje i uglavnom lako pronađu posao. Osim Anđelke, trenutno u edukativnom centru za ovaj profil osposobljava se još 15 polaznika muškaraca. Ljudi koji završe uspešnu obuku za zavarivanje u 90% slučaja se zaposle. Za neke vrste obuka i nemamo dobre podatke, ali ne možemo mi da imamo nacionalna služba, međutim, imaju šumove u tim informacijama i ne mogu da vam daju relativno tačne podatke, ali znamo iz prakse da se žene koje, žene govorim, da što najviše žene, se obuče za gerontalne negovateljice, da oni nalaze posao, da kuvari, pekari, poslastičari koji se ovde obučavaju nalaze posao i mi smo, da kažem, u svoju praksu veli da povezujemo sad i poslodavce i ljude koji završe obuku i očekujemo da će tu biti realizacija toga još veća. Obuke u edukativnom centru organizuju se u kontinuitetu, a polaznike regrutuje Nacionalna služba za zapošljavanje. Na raspolaganju ljudima sa biroa trenutno je 11 kurseva. Za gerontonegovateljice, zavarivače, pekare, poslastičare, kuvare, kozmetičare, bageriste, kao i obuke iz engleskog i nemačkog jezika i obuka iz informatike, odnosno rada na računaru. Kursevi traju 3,5 meseca.